E, devojke, pošto, evo, ja sam iščačkao da svi su se napalili na Južni vetar i na taj film i posle seriju na ekipu iz Južnog vetra. Šta ti nisi, brate? Po, ono, da. A šta? Ja bolje od Bunda. A šta, kao nisi, brate? Ništa šta? Ne verujem. Ova, ali očekujte ih uskoro, mislim, svašta ima da ih propitam. Od toga, da li su uticali loša na omladinu, zašto su toliko popularni, očekujte ekipu Južnog vetra vrlo, vrlo brzo. A sad, devojke, za vas, koji vam je omiljeni lik iz Južnog vetra, pošto sad, zato sam ostamero pitao, imate momke, zauzete ste, znači, to je ono, kao dobro, mi glumu komentariš. Vi ćete dati Kavenac. Komentare. Ja, i da li vaši partneri, koliko imaju veze s tim likom? Ajde, imamo ponuda za vas, možete sve tri zajedno da, da odgovaramo. Da se dogovaramo, joj Bože, nikad neće da odgovorimo. Pošla. Kinez ili sin? Sine. A zašto? Zašto? On je sine, bre. A što kubura uvek ispadne u svim ovim? Uvek, brate, čovek ispadne. Ali nije mi se dojmio njegov igra. Pa što ga Biković u ovim gde on to producira, kuburu uvek stavljaju po strani. Igra je u Balkanskoj međi zlog Albanca. Ovde igra isto nekog negativca. Ali ne bi to, to je neku drugu priču. Pa ne znam, ajde, zašto sin? Zašto je divan? Mnogo je slatkica, da. Dobrica, ne iskvare. Mislim, na kraju su iskvario. Da, žao mi što su ga ošišali, to mi je. Da. Dobro, okej. Znači, mama je simpatičan sin. Uredi, idemo dalje. Pa, još slobodno baci komentar neki iz vaše muške strane. Sparta ili si? Sparta. Sine Sparta, a ti Ivana? Isto sine, kako si. To ne moguće da dolazimo do ovoga. No, ja sam za Spartu, ali dobro, ne veze. Sine, ipak pobedio je. A zašto, čekaj, Ivana, zašto sine? Nismo malo za te zle likove sam. A ne Sparta. Kako? Ne Sparta, tebi sin. Da. Meni Sparta, stvarno lik. Mnogo mu lepo stoji ova... Ova... Rolka. Ova je čonke. Sada bilaj samo toge. Ok, idemo dalje. Sin, nevjerovatno, Ivan Mihajlović, normalno, ostaje. Stupar ili si? Joj, sad, mrtva trka ti je sad ovdje. On je izuzetno odigrao ovu ulogu, moram da ga pohvalim. Mati Mikljević je sjajan glumac. Krivo mi što nema više uloga u domaćim filmovima. Znači, na primjer, ono Tadija, ono 7,5, to je ludilo. Tadija Tadić. Moramo malo promenimo sad. Ajde, neka bude Stupar. Ajde. Samo imao je nesretno, kako je završio sudbina mu je strašno. Nema, mnogo je dobro. Bača. Bača. Izmirio. Bača. A što mi ga zove ga i ovako Bača? To Milo. A čekaj, ne znate, čekaj sad. Kako će Srpčića da mi rodiš? A čekaj, zašto, zašto? Kao frajer, kao glumac, kao pojava. Ne, zato što je mnogo simpatičan. Jako simpatičan. Kliko je pristala mu i uloga, da. Da, baš je odigra. Meni je najzanimljivije što on uopšte potpuno drugačiji lik ovako. Mislim, koliko sam imala prilike da... Kao Cobi kad popije. Kao Cobi, da. A ne, znaš što je fora što, vrate, imaš kao te neke ljude koji su možda u tom svetu, ali su nekako mračni, a imaš te neke ljude što su nekako pozitivni, ako se bavi tim nekim možda mračnim stvarima. Na tribinu i vidiš nekog ludaka navijača, ali nekako harizmatičan i gotivan, a imaš nekog mrakača, razumeš. I on isto su ono ludi, ali nekako je ovaj gotivan. Znaš šta, potpuno je real bio. Da, potpuno mu stoji. Baš odlično. Dobro, to je nek znači Baća. Baća je real. Baća ili Maraš? Maraš. Mene Baći, da. Joj. Na tebi da prelomiš, da. Čekaj sad, Ivana, zašto Maraš? Ne znam, je nekako najsimpatičniji u seriji. Kao glavni lik. A ne znam, ja sam nekako Što bi rekao Zoki Šomodec, džale li buba? Buba što je prijemčivija. Okej, znači ti prelagaš, Maraš ili Baća? Pa Baća. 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 Znači, Ksenija je počela, znači, potpuno je onako izbačena. Čekaj, da li je već i koja je to Baća ili Maraš? Influence je pao tebra. Baća, na kraju ga ipak. Ćao, Baća. Da li imamo još nekoga ili je to to? E pa, devojke, Baća, bravo! Bravo! E, dobro, pokazali ste se. Koliko vaši momci imaju sličnosti sa likovima koje su dobro ili baš nemaju nikakve? I mom dečku se najviše sviđa Baća. Pa onda, okej, vi ste to zajednički odgovorili. Da, imamo isti ukus. Mom dečku i meni sviđa Sparta, tako da. Ivana? Mom je Maraš, ali nema nikakve veze s tim. Dobro, okej. Samo je sladak, tako. Dobro.